Ну, школа, что с меня ты сейчас? Ты прыгнул? Идешь. Иване, любови татина, любови. Айде, мама, сети ме. Что си стала? Сети. Бог. Seti me. Hoću da me šećeš. Šta ovo ne prestaje štucanje? Bude, čekaj. Hajde, masiraj me. E, to ti se dogodi, dragi moj, kad uvučeš u sebe zrak. Da, da. Kad moj... Ova 3 sata, sad je skoro... Ha, pola 4 najkasnije hrani, to opet ga treba. Pa dobro, hranit ćemo ga. Probat ću ga ja nahraniti najprije sa ovom dozom svog mlijeka koliko ima i toliko koliko nema ovog, za ovo ću napraviti. Može. Ups. Reci, pazi tata da ne padneš. Ma neće. Ivana ljubavi, što je bilo? Ajde mama, njunjaj me. Ajde, njunja, njunja. Te baš sad neću njunat, nego moraš se podignuti. Moraš se podignuti, Ivane, moraš se podignuti. Sad se takio, moraš se podignuti. Da ne štucaš više, nemoj Ivane plakat sad, ajde snimaj se. Daj ne zezaj. Kak je dobro jučer bila moja mama, kaže ona, kad sam ja nazio moj mađala, da se ona mođa. Njuna sana, skuži da nema beba, beba će ono. Pa reko, budem ti ja plastičnu bebu nabavio u škrinjici. Da, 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 da. Ono, mislim, Bože, sačuvaj. Ne, ima ono moje, ne niko. Da. Samo moram obući bodić. Ej. Ej, ljubavi. Ljubavi, malena. Ivane. Ivane, ljubavi. Ivane. Ajde, moraš se podignuti, ajmo. Ma štucaš, nemoj još plakati, da. Ivane. Nemoj plakati, ljubavi tatina. I još ćeš više zraka na sebe zavući. Ajde, nemoj plakati. Ej. A što je bilo, ej. Da ga prvo mu kulica poleć, pa ne. Da bi mogu jest, moram ga prvo smiriti. Da. Mama Ljulja, ajde Ljulja, mama. Mama Ljulja, Ljulja. Ej. Ivane, hajde. Ivane, mir. Mama vozi, hajde. Hajde, vozi mama. Mama vozi.
A da se makne stolice, pa da malo po kući provozaš ga. Ona kak sam ga ja. Čekaj. Ajde, ljubavi. Mama vozi. Mir. Onda mi daš papicu. Probat ću, ali ništa ne... Ne garantiram, možda mora se uvijek da bi opće htio jesti. A njemu se iščucalo. I zato je to proizvod. Hodi, probaj ga umirit, uzmi ga na sebe i malo ga nosi po kući, možda se umiri. Možda će zaspati. Čekaj, idem ja pod udu. Ajde. Ajde. Bog te, ti ideš ko tenk, ono. Ti ideš ko tenk. A ljubavi moja malena. Pajki. Dobro, stani. Pajke, ljubavi. Vidi nas. Velika obitelj. Da. Velika obitelj. Veliki smo. Da. Svi ostali na oku. Mi smo obitelj Mikita. Je tako. Je tako. Bože. Ko će to meni pajkati sada? Hmm.
kak su stvari krenule, još ćeš i ti zaspat s njim. Neću. Hoćeš, hoćeš. Kažem ti ja. I sad se ja ću zaspati s tu muziku. Koji to meni gleda? Škiljelo? Jesi moje škiljelo, jesi? Ha? Jesi ti moje škiljelo? Dum. Čekaj, otvori. Treba da ću nas uvijek, čekaj. Kako smo lijepi, uživanci, ali nas dvoje. Kad ćeš ga spustiti u kinderbet ili na krevet? Na krevet. A, na krevet. Dobro.
Ivane, tata je tu, mama je tu, svi smo tu. Svi smo tu, ljubav, i za tebe smo svi tu. Pajki, ko to meni, pajki, lalam. Dragi naši, mi se odjavljujemo, pratite nas, šerajte nas i vidimo se u idućem videu. Hoću Dudu, hoću Dudu. Mama, daj mi Dudu. Dudu mi daj. Duda. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Oni tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mali. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.